Moram ti ispričati ovo. Izgubili smo jednu utakmicu i stvarno od loše ekipe i onda smo napravili sastanak. Cijelo selo je bilo na sastanak. Reka, puno nas je ovo koji mislimo da znamo, a treba... I neko vodonos. Neko treba vodonoša u ekipi. Razumiješ? Neko treba radi za nas. Onda se javi ja naš. Igrač, šta govori? Brajković. Ako treba, brate, da će on vodu nositi. On nije to shvatio jedan, on je mislio da je problem voda na klupi, koja se pije. A dobro, vidi te ljubavi kad doslovno cijelo selo dolazi na sastanak o porazu. Najteže je bilo meni. Najteže bilo meni. Mi smo svaki dan putovali, jer je bilo dosta igrača je bilo iz Splita koji su putovali tamo. Onda bi išli s njegova 2 auta bi mi išli tamo. S njegova 2 auta. I onda si me, udarao si s mojim autom u moj auto. A dobro, to smo se jedno večer malo opustili. On je vozija Juga, a ja sam vozija njegovog BMW-a izad. Naravno, nisi ti od Juga sjest, nego si men dao Juga. Išli smo ono priko Boraje, jel? Je. I bila ona velika ravnica. A ja sporo vozim s Jugom, kako ću? I ja ga udaram od traga, sluša, njemu glava radi ovako. I onda kad smo došli kući, ove napao, kretenu, s mojim autom, udaraš moj auto.